zazane. To je muzika koja puni dvorane. Čim puni dvorane, to znači da, neko to sluša, znači da to ima smisla. Znaš kako kažu, kako je nastao rock and roll, odnosno kako je nastao rock band. Ono vrijeme pre roka, pre te muzike, se svirali, bili su big bandovi, bila je ono muzika, ne znam, 30 muzičara, pa ono, balovi, swing i svašta. E onda se neko dosjetio kako da uzme pare, pa kaže, dve dvokrevetne sobe. Znaš, to znači četiri čovjeka. Uh-huh. I onda daš im pojačala, oni zvuče glasno, je to sve, daj, zovi, i šta znači? Da se uzmu pare. I muzika služi u svrsi biznisa, je ona muzika koja nije u biznisu, i to je na početak pritanja koji svi postave, zašto neki ljudi prelaze iz jednog u drugi, pa zato što oni se bave biznisom. Ne možeš ti da prodaješ nešto što neće niko da kupi i da si zadovoljan, ako živiš od toga. Možeš da si doktor ili zubar ili da si arhitekta, ali malo sviraš drugarima i ti sviraš šta hoćeš. I jako je teško, jer jedan od razloga što se ja bavim se ugostiteljstvom, da ne bude drugi posao, da ne moram u muzici baš da sviram sve i svašta. Mm-hmm. Da, znači da nemaš kompromis u onome što voliš. Pa naravno, je to jako loša opcija. Znaš, to te vodi u bolest. To te vodi u... Znaš, ti ono kad pretvoriš ono što voliš u nešto što mrziš, to je ozbiljan, ozbiljna negativna stvar u životu. Znaš, ozbiljna stvar koja te tjera da ti sada čitav svoj život baciš u retrospektivu zašto si ti došao u poziciju da mrziš nešto što si volio, kako si ti to sebi dozvolio. Uh-huh. Znaš, i to ja sebi recimo ne želim, niti ću to dozvoliti. Ja recimo neću, ja masu puta sam dobio poziv da sviram negdje gdje mislim da mi nije mjesto. Znaš, i naravno sam odbio. Mislim, jer znam šta bi to značilo. Eto, to ti je to zašto ljudi pređu iz jednog u drugog. To je čista logika interesa. Dobro, može se nekom desiti da baš mu se sviđa da pređe iz džeza u narodnjak, ali većinom je to potreba. Ono, znaš. E sad, imaš ljudi koji to prihvate na pravi način, a imaš ovih što prihvate to i onda da bi to kompenzovali to u svoje nezadovoljstvo, kreće droga, kreće alkohol, kreće uništavanje života i tako, ne znam. Neko se izvuče, neko slabo. A sad u novije vreme imamo i tu pojavu hipsterizma, slušanja džeza na silu. Ne znam, kakav gledalci imaju utisak, ja sam probao da slušam stvarno Coltrane-a. Ne ide mi. Nema potrebe, zašto bi ti to slušao? Pazi čovječe, ljudi su napravili filozofiju od muzike. Kako je muzika nastala? Jel, bili su oni oko vatre, pretpostavljam to, sad nisam ja naučnik, nemam pojma, ali to je moja logika. Bili su oni oko vatre, neko je bacio nešto i kao, čulo se, onda on to ponovio, znaš, onda ovaj drugi ponovio, znam, onda zajedno oni to i uhvatili se iz ruke i kao, znači šta, oni su komunicirali sa muzikom između sebe, vidjeli da ih to radi i onda svako večer kad krene, znaš, onda neko malo napredi, pa ovaj donese kost, pa udari, znaš, u pećini. Muzika, bre, služi da bi probudila unutrašnji duh, da bi inspirisala, da bi probudila neku emociju. Ne mora muzika bude inteligentna, pametna, da to svi razumiju. Ok, onda se razvija u raznim pravcima, onda se ljudi pronalaze. Neko voli slušati džez zato što mu se to sviđa, pronalazi.